Da li je čovek materijalno ili duhovno biće, može se videti kroz odgovor na pitanje šta je za njega bogatstvo. Da li je ono materijalno, sudbonosno, ili je bogatstvo put vrline kojim idemo? U svemu živom postoji besmrtno. Tesla je besmrtno u sebi ovaplotio kroz svoje patente, misli i dela za dobrobit čovečanstva. Njegovo bogatstvo se zato ne čuva samo u muzeju Nikole Tesle u Beogradu, već leži i u duhu njegovih ideja i vizija koje je stekao na svom putu ka vrlini.